Na obogodišnji izbor lista Zrenjanin u glasanju za sportiste godine pristiklo je skoro 2500 kupona. Glasovi su ravnomerno raspoređeni po sportskim granama i klubovima, što ide u prilog činjenici da niko nije favorizovan, te da je ovo objektivan način glasanja, reči su glavnog i odgovornog urednika lista Zrenjanin Dalibora Bubnjevića. Sportisti su bili i ostali najlepši i najbolji deo našeg grada, a isto tako vesti o njima su među najlepšima na stranicama lista. Čitaoci su glasali na sledeći način. U kategoriji juniorki prva tri mesta zauzele su Anita Sakal, drudo klub Proletar, Marina Radičević, karate klub za drugar i Mila Čavušević, ženski rukometni klub Proletar. U kategoriji juniora prva tri mesta po glasovima čitalaca osvojili su Stefan Janjatov, savate klub Banat, Đorđe Salapura, karate klub Zrenjanin i Leonard Poša, plivački klub Proletar prija mi, dosta mi prija i znači mi, pogotovo sad što sam bio prehlađen, a sutra me očekuje prvenstvo države za seniore, tako da mi daje ovo ovaj neki potreh da im vratim eto zlatnom medaljom, to je njihovo poverenje. U kategoriji trenera prvi je Slobodan Popov sa Vate klub Banat, potom Vladimir Ilić iz Karate kluba Zrenjanin i Bojan Cvejić iz Čudog kluba Proletar. Pa, posle dugo godine rade u klubu, što kao takmičar, a evo i sada kao trener, ovo je druga za redom nagrada od lista Zrenjanin, gde su čitavci izabrali mene kao trenera godine i ja im se zahvaljujem. Ovo je jedno od najvećih priznanja koje ja mogu da kažem da sam osvojio, jer nekom je lako bilo kad sam bio prvog sveta kao takmičar, ali kad te svo, svoj narod iz grada izabere, to je veliko priznanje i veliki postih da nastavim. Najbolja ženska ekipa za prošlu godinu je odbojkaški klub MD Zrenjanin druge su rukometašice proletera, a treće mesto osvojile su plivačice proletera. Prvo mesto u muškim ekipama pripalo je rvačkom klubu proleter. Drugi su plivači proletera, a treći judo klub proleter. Najbolja seniorka po glasovima čitalaca je Sanja Crkota, karate klub za drugar. Ja kažem, čitalci su najbrojnija publika i najbrojniji žiri za ocenjivanje i za glasanje u ovom izboru. Ovaj, da, kao što sam malo pre rekao kad sam se zahvalila u ime svih sportista, ovo nam je, ja mislim, najdraža nagrada, pored one od, od, od grada što dobijemo od Sportskog saveza, jer, ovaj, kažem, čitovci su ti koji, koji nas prate iz, iz broja u broj, koji prate sve naše rezultate, sav naš rad i na ovaj način ga vrednuju i nagrađuju, ali to su upravo najlepši trenuci za nas sportiste, kada eto na kraju godine zaključimo sve što smo uradili i evo prisutujemo ovakvim svečanostima gde možemo da se e, lepo obučemo, da, da, da izađemo iz kimona, iz dresova i tako dalje, tako da ovo zaista, zaista lep događaj. Druga u konkurenciji seniorki je Ivana Popadić sa Vate klub Banat, a treća Katarina Simonović, plivački klub Proletar. Prvi u konkurenciji seniora i najbolji sportista za 2014. je Davor Štefanek, rvač Proletera i svetski prvak u kategoriji 66 kg. Drugi je Ivan Lenđer, plivač Proletera, a treći Stevan Zarić iz kluba borilačkih sportova International Eco Metal Commerce. Ja se nadam da su oni zadovoljni. Mi smo zadovoljni što smo odradili jedan posao, što čuvamo tradiciju, jer ovo je 59. put da se bira sportista godine lista Zrenjanin. Po deveti put su birali čitaoci. Dogodine će biti 60. i nadamo se da ćemo i to lepo odraditi. Zadovoljni smo što su se odazvali sportisti, sportiskinje, treneri, sportski radnici, naši kolege, Nadamo se da je sve proteklo u najboljem redu, a po njihovim ovim reakcijama vidim da, da jeste. Uvereni smo da ćemo i sledeće godine imati težak posao i slatke muke da u gradu sportova izaberemo najbolje, zaključile su kolege iz lista Zrenjanin.